glupog realitija, a pritom, opet znaš šta riba. Sam ubila naprosto. Pa pogledaj šta sam ja bre uradila, pogledaj šta sam ja uradila. Da, i ti si... Zbog jebenog, ja sam takvom kanalu, nego čuti. Ti sam u kanalu, ja sam ja uradila. Ja čuti, jedno čeka da izađem, jedno čeka ja da izađem. Šta je on uradio? E. Šta sam ja uradila, šta si ti uradila, ti si raskinula. Izgubila sam bez nekog, brate, koji... Znaš kakav frajer? Videla sam frajer kakav... do bola. Znaš kakav je, može dečko bre da ga... Da... Da nosi u zubima. Alo, suđe Kristijan i smo sa Sanom. Porodica na nivou. To ne vete sad. Šta? Šta treba, brate? Pa čao je to sad, čao. Šta treba? To sam ti pomiriš neko vidi. To sam pacila. Bi se pomirila s njim sad kada bi izašla? Ko? Ti. Otkud znam šta bi se desilo? Možda nisam. Otkud znam šta bi se desilo kada bi izašla? Pogledaj šta sam ja uništila zbog ovog teka. Zbog jednog najbitnijeg klinca, bre. Ma nije, bre, to su... Koji se loži tu na Anu Korać. Čemu pričam? Možda Kristijan... Vi opravdavate svoje gluposti zbog realitija. Čekaj, ko je Sanu? Sanu, kada je Filip ili Anđelo? Anđelo! A gde Filip je u hotelu? Da. A, ko?